Od danas je na kioscima novi broj sremskih novina, a i sadržaje izdvajamo. U Zasavici je otvorena najsavremenija farma tovljenika u ovom delu Evrope, na dugme do kvalitetnog mesa. U Sremskoj Mitrovici puštena u saobraćaj rekonstruisana ulica Vuka Karadžića. U Kraljevcima održani dani žetve. Sremske novine donosi i priču o izumu đaka Rumske srednje tehničke škole. Novinari ovog regionalnog nedeljnika posetili su i međunarodni volonterski kamp na Fruškoj gori. U Novom Slankamenu održani dani bresaka, a u Laćarku kotlićijada. U novom broju sremskih novina i pregled kulturnih događanja, stranice posvećene sremskom sportu, mali oglasi, nedeljni horoskop, omiljeni recept. Već 57 godina svake srede na kioscima vaše sremske novine. Pali vatra. Jezi, ha? Računajte da ćemo dodeliti neke blesave nagrade. Oko 8 sati nam počinje kabare program. Oh, my God.
sam vam muziku koju znate za džuskanje i treba će čovek koji najbolje džuska dobije nagradu. Kako potez imaju ovi ovde, a? Akrobate! Zna zvezdu. Zdravo naše drugare iz Sremske Mitrovice. Želimo vam lepo raspust. Puno ovakvih dana. I da pravite žurke. Danas mi tu da vam pomognemo malo. Poguramo da vam lepo bude super. Izabere mi čoveka koji je pobedio, ili ženu koja je pobedila. Nestao. Evo je, reci molim te, kako se zoveš? Teodora. Teodora, ti će dobiti nas jednu nagradu za nekih 5 minuta, samo kada krenemo sa prvom igrom, tobom ćemo otvoriti program. Sad je 7 sati 4 minuta, Teodora, u 7 i 10 budi spremna. Naši kolonovi su tu još možda nekih par minuta. A vi ste došli na žurku Haos Animatora. Bolja ova. Dva oblaka i tri ptice na nebu. Divan topo dao. Danas smo došli ovde da vam napravimo zanimljive igre. Biće igara, biće akrobatskih šova, napravit ćemo uveče, kada malo padne mrak, šov za mame i tate i posle toga imamo jedan vatreni i led šov za sve vas ovde. Ostanite toko večeri, vredeće, zato što ćemo u jednom trenutku, nemoj nikom da kažete, palit ćemo grad. Dogovoreno? Niko ne zna. Teodora, ćao! Ti si spremno pobedila si danas u našem igranju džuskanja, ovo smo izmislili danas, eto za tebe ispalo. Treba ćeš nam ovde da poletiš, da li si nekada letela avionom? Ne. Jesi letela bez aviona? Ne. Odlično, imat ćeš danas priliku da odletiš kao prava. Okej. Sada ćemo vam podeliti naše štapiće i krećemo sa našom prvom igrom. Momci i devojke, uzmite štapiće od našeg Davida, daj još neko da deli štapiće, ovde ima puno, puno, puno ljudi. Ja vas neću sve videti jer nisam dovoljno velik, ali kada vas pitam ko je od vas uspeo, treba će mi vaš glas, treba da mi kažete glasno ja, ko je od vas uspeo? Vaš prvi izazov s ovim žonglerskim štapićima je da ih bacite u vazduh. Baci ih u vazduh i hvate ga u letu, hvate ga u letu, hvate ga u letu! Okej, da vas vidim. Podignite svoje ruke u vazduh i da vas vidim ko je od vas uspeo. Ovo je bio nivo broj 1. Kako budete uspevali, ići ćete na nivo broj 2, 3, 4 do 10. 10. Nivo je nivo za nagrade.
Onaj ko bude uspeo, prvi, drugi, treći, dobijate nagradu. Dogovoreno? Sad! Hvata ja, hvata ja! Idemo! Evo, neko ga izgubio, pogodio mene ovde. Okej, okej, okej. Ko je od vas uspeo? Podi ruke! Svi su uspeli, ona baka u pozadini. Gore! Vežbajte svoje aplauze. Bravo, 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 mrvo! Ko je od vas uspeo? Pripremite svoje mišiće ovako čvrsto, stavite svoj štapić unutar svojih mišića i na 3, 2, baci ga u vazduh. On treba da leti gore i hvataj ga u letu. 3, 2, 1, baci ga! Za sve sada hodaj ili skakući, jel tako? Čuskaj. Tri, dva, jedan, zaledi se, stop, odledi se sad. Stop! Jel znate da uradite deb? Ja! Ajmo, to deb, a sad ne sve, ne sve da pate! Evo ti moj štapić, preuzmi, molim te, stavi ga na glavu. I kad kažem 3, 2, 1, deb, na 3, 2, 1, svi, deb! Ko je od vas uspeo? Vaš novi zadatak je sledeći, stavite lakat napred. Stavite svoj štapić na svoj lakat. 3, 2, nemoj ga baciti, samo ga pusti da padne, samo ga pusti da padne i hvataj ga! Hajde, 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 osvidi! Su uspeli. Sad ćemo da proverimo. Ko je od vas uspeo? Okej, okej, imamo otprilike stotinak dece koje uspevaju svaki izazov. Ko od vas trenira fudbal? Ja. 7. Ko od vas trenira gimnastiku? Ja. 220. Ko od vas trenira ples? Okej, okay, Niko, okej. Okay. Košarku, košarku. Šta Niko, troje trenira ples tamo, ja video. Izvijam se, Niko. I uzmete svoj štapić. Sad stavite, imam još jedno. Ko trenira mačevanje? Znači ono služi mačevanje, sad ću ti pokažem. Moj deda kaže. Uzmeš ovako za mačevanje, probaš i kažeš, jel ti si ideš u školu, danas imaš kontrolni? Neka, hvala, neka. Uzmeš i kažeš, danas nema kontrolu. Obeležiš mu na srcu ovako X, i jednog ovako. Samo mačevanje. Okay. Tako treniraš mačevanje, tako ja mislim. To kad si manji animator, onda mogu da te gnjave. E sad, uzmeš svoj štapić, staviš na svoju nogu napred, napred nogu stavi na svoje stopalo. Da vidimo gimnastičarke. Uzmete, šutnete u vazduh i hvatate ga u letu na 3, 2, 1, gore! Muzika, gore! Štapić. Pa kad nisi pazio. Baci u vazduh, on će da leti u vazduhu, okreneš ruku na opačke i on treba da sleti na tvoju ruku. Pazi, još jednom gledaj kako radim. Bacim ga u vazduh, okrenem ruku i ne uspem.
Tako I samo ako radiš. Uspem, pokažem svom prijatelju animatoru. Chase, gledaj pažnje, wow, i uspeo sam. Ako uspete pred Chase-om, Mickey Man-om, ovdje imate Lisicu, ovdje imate Tijanu, ovdje imate Davida, podignite ruke animatori, Mickey Man gore. Pokažete im da ste uspeli, dobijate nagradu. Ali morate budete brzi, morate budete prvi. Idemo. I uspeo! Imamo jednog čovjeka. Idemo, imate još 30 minuta probate. Rasturili su. Ne čudi me. Ko bi još dobio? Ovo sam čak treba raje. Dva čovjeka. Se skoro nigde nije desilo da smo došli u grad I da je za 3 sekunde petoro ljudi uspelo da uradi. Odmah, ja ne mogu da dodelim nagradu njemu, jer je prvi uspeo, moram da dodelim nagradu svima vama. Podignite svoje štapiće gore kad vas pitam ko je od vas dobio nagradu, ti kažeš ja! I dajte svoje štapiće svojim animatorima zbog bezbednosnih razloga, predajte ljudima u crvenom. Ćete stati u kolonu ovde sa strane, znači moraju kolone biti ravne. Kada dobiješ nagradu, trčiš nazad na kraj kolone. Kada dobiješ nagradu, trčiš nazad na kraj svoje kolone, na kraj svoje kolone. Spremna? Leti u vazduh! Sledeći sad! Ovoga, vas delimo u dve ekipe. Ekipe će biti pravedno raspodeljene. Je, je. To ćemo, to ćemo. Sad na ime kako se zove Pinis. Branislava. Branislava, tako malo je Branislava. To je sad ovo. Piškila se na tebe. Tebe znam, ti si bio prvi. Evo, ne te razni ljudi ovde. Sada vam trebaju džinovi ovde. Možete džinovi? Sada ćemo napraviti mesta za igru koja se zove... Evo tu mikrofon. Igru? Momci I devojke, rasporedite se tako da kada raširite ruke ovako imate mesta pored sebe, treba će vam puno mesta. Ponašate naše poteze kao da ste naše ogledalo. Mickey Man, moj veliki džin na štulama, I ja vam pokazujem pokrete, vi pratite. Dogovoreno? Jel može? Ne čujem, jel može? Let me see you shake your tail feather. Oh, let me see you shake your tail feather.
okidoki. Mame i tate, da čujemo jedan aplauz za naše drugare. Nije loše, nije loše. Pa je sad ovo. Idemo te. Risak. Padamo sad. I sad. I zlate, sjajno. I dobro, mi just watch. Napred i glasno Spider-Man. I treći potez, najjači zeleni Hulk. 3, 2, 1, pesnica dole i Hulk. Još jedan, 3, 2, 1. Radimo naše dogovore. Da proverimo ko je pametniji, momci ili devojke. Runde, želim samo da proverim, momci, kako se zove vaša ekipa, recite mi glasno. Munje! Devojke, ime vaše ekipe je? Haos ekipa! Munje, haos ekipa, pogledajte svi gore i dajte jedan pozdrav, mašite gore našim animatorima. Svi ste na Facebooku su sada. Inače na live-u, spremili ste svoje poteze. Spremite se, jer za 5 sekundi pokazujem naš znak, svi zajedno odbrojamo glasno. 5, 4, 3, 2, 1, Superman! Superman je jači od Spider-Mana, prvi pojem ide za Haos ekipu! Brzo na nove dogovore, krećemo! Devojke, kod vašeg kapitena. Momci, napravite malo bolju taktiku za sledeću rundu. Ok, jedna mala pomoć za obe ekipe. Devojke, ukoliko niste sigurne koji ste znak, svi dobro pogledajte u svoju animatorku crvenu, ona će biti vaš kapiten, vaš vođa. Momci, ukoliko niste dobro čuli koji ste super heroj, pogledajte u našeg kapetana Luku, našeg klovna. Spremite se svi zajedno na 3, 2, 1. I Spider-Man je jači od Hulka, upeca ga u svoju mrežu, 1-1. Munje izjednačuje rezultat, brzo na dogovore. 1-1, nastavljamo dalje. Ne sve ti kasno ništa. 3, 2, 1, pokaži svoj znak. Superman je jači od Spider-Mana, ponovo poen za Munje. Kao se ekipa, brzo na dogovore, napravite bolju taktiku. Momci, spremite se. Thank you.
Stajte za svojih linija, molim vas, stajte za svojih linija. A sada, svi zajedno, krećemo odbrojavanje. Stanje u svoj ninja položaj, dobro pogledaj protivničku ekipu i glasno, 5, 4, 3, 2, 1, i Superman, jak od Spidermana, još jedan poen ide za Chaos ekipu. Brzo na svoje dogovore, momci. Dva, jedan, stop! Stop, stop, stop! Devojke, podignite vaše lopte, podignite vaše lopte, momci, jedna lopta! Devojke, jedan, dva, tri, četiri, poen ide za momke! Četiri je za devojke. Tri, dva, jedan, stop! Ček, ček, momci, momci, stani, stani, visoko, visoko, digni, digni lopte, digni lopte. Devojke, jedan, dva, tri, četiri, poen ide za momke! Šest, treba pet, idemo, nastavi dalje! Ne može nam niko ništa laži, da nam nešto hvali, da su mali. Tri, dva, jedan, i stop! Stani, stani! Čekaj, čekaj, prebroj, prebroj, ne, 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 1, 2, 3, 4, ne, ta se ne važi, ta je kod Monaka, 1, 2, 3, 4 i peta, eno je izduvana, poen ide za momke! Poslednji poen, 5, 4, 3, 2,